Danas ćemo početi prvo od četirih serijala, predavanja koje su duhovnog karaktera, a večerašnje predavanje bit će o ujedu zmije. U svetu postoje oko 3000 vrsta zmija, od kojih je između 300 i 360 otrovno i opasno za čoveka. Pa evo, ja sam izabrala nekoliko koje ćemo spomenuti. Recimo, azijske i afričke kobre. One mogu da štricaju svoj otrov i na udaljenosti od 3 metra. U tom slučaju, ako taj otrov dođe u dodiru sa očima i ako se taj otrov odmah ne ispere, može da izazove trajno slepilo. A otrov kobre je toliko jak da može da usmrti čak i 80 ljudi. Zatim, recimo, crna mamba. Ona može da bude brown ili crne boje, njeno telo može da bude ili brown ili crne boje, ali se zove crna mamba zbog izuzetno krupnih crnih očiju. Inače, to je jedna od najbržih zmija na svetu, koja može da dostiže brzinu do 20 km na sat, a može čak i da nanese ugrize u roku od 3 do 4 sekundi 5 do 6 puta, nanoseći tako veoma jak bol i može da izazove i gušenje i da čovjek izgubi svoj vazduh, a u krajnjem slučaju može i da dođe do smrtnog ishoda. Zatim, recimo, peščana efa. Ona je jedna od najotrovnijih afričkih otrovnica, a to je veoma mala zmija, velika svega 60 cm. Zatim, recimo, prugasti krajton. To je zmija koja je danju veoma bezazlena i pitoma zmija, ali se noću potpuno promeni, postaje veoma agresivna i opasna. Jedna od najopasnijih zmija otrovnica koje možete sresti na kopnu jeste australijski tajpan. To je zmija koja izluči veoma malu količinu veoma toksičnog otrova. I ujed tajpana može da usmrti čak do 100 ljudi. Jedna od najvećih otrovnica na svetu, koja je kraljica svih otrovnica, je belčarova morska zmija. To je zmija koja ima crno-bele pruge i uglavnom je morska zmija, ali njen otrov, svega nekoliko miligrama njenog otrova, može da usmrti čak i 1000 ljudi. Ovdje ćemo na trenutak stati sa zmijama, pa ćemo se kasnije vratiti ponovo na njih. Ne tražite, braćo moja, da budete mnogi učitelji, znajući da ćemo većma biti osuđeni. Jer svi pogrešujemo mnogo puta, ali ko u reči ne pogrešuje, on je savršen čovjek, može zauzdati i sve tijelo. Jer gle, i konjima mećemo uzde u usta da nam se pokoravaju, i sve telo njihovo okrećemo. Gle, i lađe, ako su i velike i silnih vetrovi gone, okreću se malom krmom kuda hoće onaj koji upravlja. A tako je i jezik mali ud i mnogo čini. Gle, mala vatra i koliko velike šume sažeže. I jezik je vatra, svet pun nepravde. Tako i jezik živi među našim udima, poganeći sve telo i paleći vreme života našega i zapaljući se od pakla. Jer sav rod zverinja i ptica i bubina i riba pripitomljava se i pripitomio se rodu čovečijemu. A jezika niko od ljudi ne može pripitomiti, jer je nemirno zlo, puno ujeda smrtonosnoga. Da, njim blagosiljamo Boga i Oca i njim kunemo ljude koje su stvoreni po obličju Božjemu. Iz jednih usta izlazi blagoslov i kletva. Ne valja, ljubazna braćo moja, da ovo tako biva. E, da li može izvor iz jedne glave točiti slatko i gorko? Može li, braćo moja, smokva masline rađati ili vinova loza smokve? Tako ni jedan izvor ne daje slane i slatke vode. Koliko su reči bitne, važno je to i koliko mi imamo poslovica, recimo, u našem jeziku, kao na primjer ćutanje je zlato, ispeci pa reci, ili lepa reč i gvozde na vrata otvara.
Recimo, čak neki pevači koji su veoma popularni danas i u nekim od svojim pesmama govore da su reči sečiva i da bole baš kao nož u leđima, ti najbolje znaš. Eto, vidimo koliko su stvarno reči moćni i ostavljaju veoma jak utisak. Što se tiče Biblije, u Bibliji, u Evanđelju po Jovanu u prvom stihu možemo da čitamo reči koje glase ovako: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Tu je u originalu reč koja je u stvari logos i to se odnosi na Isusa Hrista, a to automatski aludira na stvaranje. Kad je u početku Bog stvarao svet, Bog je svet stvorio rečima: neka bude svetlost, i onda je nastala svetlost. I tako je Bog svih šest dana stvarao je rečima, sve do onog trenutka dok nije došao red na čoveka. A onda nije rekao neka bude čovek, nego je od peska izvajao Adama. Na taj način Bog je bio i prvi vajar i prvi umetnik koji je onda svojim rukama oblikovao Adama, onda mu je udahnuo duh životni i tako je nastao čovjek, postoje duša živa. To je Bogu stalo do Adama da kada je došao red do njega, on više nije hteo da stvara rečima, ali ga je oblikovao svojim rukama. Ali reči svakako su moćne. Reči su pokrenule ljude na rat, reči su promenile svet. Političari u svom svakodnevnom govoru koriste reči i gotovo da ne može da prođe dan, a da i mi sami ne izgovaramo reči ili da ne čujemo reč od svojih ukućana, prijatelja. U medijama su one svakodnevno prisutne, u reklamama, u filmovima, u pesmama. Gotovo reči su svud oko nas. Čak i kada ne želimo da ih čujemo, mi ih čujemo. Jednostavno prisutne su svakoga dana i svuda su oko nas. Jedan apostol Jakov, koji je polubrat Hristov, u svojoj poslanici Jakovljevoj u trećem poglavlju, on jako puno pažnje obraća baš jeziku i rečima. Koliko je važan ljudski govor, koliko je to bitno. Sa tim možemo i mnogo lepih stvari da doprinesemo, možemo da ohrabrimo, da utešimo jedne druge, možemo da naše reči mogu da budu kao lek. Ali u nekim trenucima naše reči mogu da budu i tako opasne, tako surove, kao nož u leđima, kao zmijski otrov. Koliko je to opasno, koliko onda treba da obraćamo pažnju na naše reči, upravo nam govori Jakovljeva poslanica, treće poglavlje. Tu ćemo pročitati nekoliko stihova. Jakov se ovdje obraća učiteljima i kaže da ljudi ne treba toliko da žure da svi budu učitelji, zato što su u prvoj crkvi, u prvom veku, ljudi, mnogi od njih su pokušavali da budu učitelji, oni koji će podučavati i druge ljude hrišćanstvo i pismu. Ali Jakov ovdje se njima obraća i kaže: nemojte žuriti da svi budete učitelji, jer nije lako biti učitelj, to snosi velike odgovornosti sa sobom. Tako da ovo poglavlje prvenstveno namenjeno onima koji su htjeli da budu učitelji u crkvi, ali ne odnosi se samo ovo na učitelje, nego može se odnositi na svakoga od nas, zato što već drugi stih nastavlja i kaže, evo tu imamo i formulu za savršenstvo, i ovo je druga formula za savršenstvo u Svetom pismu. Prvu formulu možemo vidjeti u onom trenutku kada je jedan bogati mladić prišao Isusu i pitao ga je: šta da učinim da bi dobio život večni? I onda mu je Isus nabrajao zapovesti: ne kradi, ne laži, da poštuješ oca i majku i tako dalje. A on je rekao: pa ja to sve radim od svoje mladosti. A onda mu je Isus odgovorio: ako želiš savršen da budeš, idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima. To je bio taj prvi put kada je Isus spomenuo savršenstvo. Sada već ovdje vidimo drugi put da se spominje također jedna formula za savršenstvo, ali u drugom obliku. Jakov ovdje kaže: ko u reči ne pogrešuje, ona je savršen čovjek. Dakle, ko ne pogreši u rečima,
Taj je savršen čovjek, ali to je toliko teško da nikome od ljudi to nije uspjelo osim samo Isusu Hristu koji je bio savršen u svemu. Mi ljudi smo svi grešni i Rimljanima poslanici kaže jer su svi sagrešili i izgubili su slavu Božju. I onda ovdje jako koristi nekoliko ilustracija koje bi pomogle da mi shvatimo važnost jezika. I ovdje koristi ilustraciju konja i žvala. Konj koji je prilično velika životinja i ima jačinu, ima snagu, koliko god da je taj konj veliki, snažan i jak, on ako se obuzda i od malena i uči se na žvale i na uzde, kasnije čak i kad bude u svojoj punoj snazi, on će biti pokoran svome gospodaru. I ovdje Jakov kaže čak i konj koji je veoma snažna životinja može se obuzdati žvalama i uzdama. Zatim koristi sljedeću ilustraciju. Sada u ovoj ilustraciji je ta slika još jača jer se koristi slika lađa i kormila. U prvom veku brodovi nisu bili onakvi kao što ih imamo danas u našem savremenom svijetu. Ali čak brodovi onog vremena koji su recimo mogli da imaju 276 putnika bili su prilično veliki u odnosu na kormilo koje je njima upravljalo. I Jakov ovdje kaže kako jedno malo kormilo može da upravlja jednom velikim brodom, jednom velikom lađom. I ovdje vidimo konja i lađe. Konj koji je bio najbrži na kopnu i lađa koja je bila prevozno sredstvo na moru. I koriste se te dve slike. U oba slučaja vidimo kako mali objekat kontroliše veći. Male uzde, male žvale koje kontrolišu velikog konja, zatim malo kormilo koje rukovodi velikom lađom. Onda jako vide dalje i kaže jezik je kao vatra. Jedan mali plamen koji, kaže, velike šume sažeže. Jedan mali plamen može da uništi i da izgori mnogo hektara i hektara šume. A sve počinje samo jednim malim plamenom. I onda kaže Jakov, jezik je na neki način isto kao vatra. Jedan mali deo tela, mali ud, ali može da napravi mnogo veliku štetu. Zatim Jakov ide dalje i kaže da je jezik kao ujed smrtonosni. I ovdje se baš koristi izraz koji se odnosi na ujed zmije. Ujed zmije koji može da bude koban i koji stvara veliki bol od dela tela gdje je nastao ujed i širi se po celom telu, a u krajnjem slučaju čak može da izazove i smrt. Jakov kaže da naše reči mogu da budu nekada čak i kao zmijski otrov. Zatim Jakov ide dalje i onda kaže kako iz istog izvora može da izađe i slatko i gorko. Ako jedno voće ili povrće nosi jedan rod, ne može iz tog jednog semena da izađu dva različita ploda. Kako da iz jednog izvora može da izađe i gorko i slatko? Kako da mi tim darom koji nam je Bog dao ustima svojim možemo i da blagosiljamo, a možemo i da kunemo? Jevreji, kada god bi neko spomenuo Bože ime, onda bi oni odmah u tom trenutku rekli i blagoslovili Boga, blagosloven da si o Bože. A svaki pobožan Jevrejin imao je običaj da tri puta dnevno izgovori 18 molitve koje su se zvale Šemoneh Esreh, nazvane kasnije eulogije, i svako od tih molitvi je počinjala sa blagosloven da si o Bože. Kako je kasnije ta osoba koja je izgovarala te molitve posle toga kao da je zaboravila šta je učinila i onda bi počela da kune i da izgovara ružne reči.
Za Jakova to je bilo užasno, to je bilo strašno. Jakov nije mogao nikako da prihvati kako čovjek koji može da savlada jednog snažnog konja, kako čovjek koji može kormilom da upravlja jednom velikom lađom, kako čovjek može da čak i pripitomi divlje zveri, kaže Jakov, i divlje zveri se pokoravaju čovjeku, i na kopnu, i ptice, i životinje koje žive na moru, sve one mogu da slušaju čovjeka. Opet se vraćamo na stvaranje, kada Bog kaže Adamu, ti ćeš biti gospodar od svih zveri i od svih ptica koji su na nebu i koji su u vodi. Dakle, svjedoci smo i danas možemo da vidimo na internetu kako ljudi mogu da pokoravaju lava, tigra, krokodila, razne divlje životinje i da ih nevjerovatno savršeno slušaju. U jednom trenutku Aristotel je rekao, od svih životinja čovjek je najtvrdoglaviji. Kako to da životinje slušaju čovjeka i svog gospodara, čak i više nego što neki ljudi slušaju i pokoravaju se svojim šefovima? Dakle, jezik je nešto što je jako, jako važno, jako moćno sredstvo i treba ga pravilno upotrijebiti. Jedan čovjek je rekao da su reči kao jaja koje padnu sa velike visine na zemlju, da on ta jaja naprave takav veliki haos i užas da je to prosto nemoguće počistiti. Jedan drugi mudrac je rekao da su reči kao perjani jastuk, kada bi mogli da ih istresemo i da istresemo taj perjani jastuk, perja bi odletela na sve strane i prosto bi bilo nemoguće pokupiti ih opet i vratiti ih kako su bila. Tako su i reči jako važne. Ali ono što je za Jakova ovdje bilo najvažnije i na što je on dao najveći naglasak, da reči mogu biti kao zmijski ujed. Da li ste u protekloj sedmici ili možda malo ranije ili mnogo ranije doživjeli da ste nekome naneli na udaljenosti od 3 metra ujed azijskih ili afričkih kobri, reči koje su tako bile jake, a tako otrovne, da ste bili prosto zaslepljeni mržnjom? Ili ste možda nekome naneli ujed crne mambe, nanoseći 5 do 6 toksičnih reči u roku 3 do 4 sekunde? Ili ste možda kao peščana Efa nekome naneli jednu veoma malu reč, ali dovoljno toksičnu, da ste u trenutku ubili raspoloženje te druge osobe? Ili ste možda kao prugasti krajton govorili lepe i milozvučne reči dok ste imali korist od nekoga, a onda posle ste počeli samo da vređate tu osobu? Ili možda ste naneli nekom ujed kao australijski tajpan, veoma malu količinu veoma toksičnih reči, tako da ste u trenutku ubili tu osobu svojim rečima? Ili ste možda kao Belčerova morska zmija naneli veoma jak ujed, veoma jakog otrova i uništili tu osobu svojim otrovom koji traje jako, jako dugo? Jedna engleska fraza kaže: sticks and stones can break my bones, but words can never hurt me. U prevodu to znači: štapovi i kamenje mi mogu slomiti kosti, ali reči me nikada ne mogu povrediti. Onaj koji je ovo rekao je sigurno bio povređen. Zapravo, koliko puta ste doživjeli da ste možda polomili neku kost, da ste pali i povredili se, imali neku ranu, ali poslije izvesnog vremena ta rana je prošla, kost se ponovo vratila i oporavila se, a rane koje vam je neko naneo u vidu nekih grubih, neljubaznih reči još uvijek nosite i te rane mogu čak i godinama da potraju.
To samo govori koliko su reči bitne. Ja bih voljela da u narednom periodu više obratimo pažnju na naše reči koje ćemo izgovoriti, da naše reči budu ljubazne, da naše reči budu kao melem ili kao lek, i na taj način da pomognemo ljudima oko sebe, svojim ukućanima i prijateljima i susedima, da jednostavno naše reči budu za njih pravi blagoslov, a ne da nanosimo smrtonosne ujede kao što su bile ove velike zmije otrovnice.